Izgubili smo, nažalost, rezultatom nisam zadovoljan, ali sam odigrao skroz solidno i... Htjeli smo da pobedimo Vošu najjači tim i zadovoljan sam rezultatom i utakmicom.
Moji utisci su da su svi jako lepo trudili. Ja bih da pozdravim svog druga Luku Terzića koji je spavao od 3 ujutru. Trudio se maksimalno koliko je mogao, ali eto. Dobro smo igrali, ali nismo se dokazali do kraja, ali nema veze. Bitno je da smo dobro odigrali utakmicu.